čini se da je ovoga puta Bugarska odlučno stala iza projekta novog gasovoda kojim će dopremati turski tok. Gas, naravno, je iz Rusije, a ministarka Bugarske, ministarka energetike Temenuška Petkova, već je izjavila da je ovaj projekat položio ekonomski tekst i već računaju koliki će imati prihod od tranzitnih taksi. Sa nama je Srećko Đukić, dobar poznavalac geopolitičkih gasnih kretanja. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, Bugarska je upalila ovo zeleno svetlo prema našoj zemlji za novi gasovod. Šta nam to donosi? To je jedna dobra optimistička vest i informacija. Prvi korak je napravljen. Bugarska je utvrdila da postoji ekonomska osnova za izgradnju tog gasovoda. Svi kapaciteti gasovoda su prodati za narednih 30 godina i postoji, znači, jedna potpuno opravdanost izgradnje toga gasovoda, što je, mislim, prvi početni korak za realizaciju turskog toka. Srbija čeka mišljenje Evropske energetske zajednice o tom projektu. Zašto? Najavljeno je da će to biti narednih dana, možda čak i danas energetska zajednica to objavi. Zašto nam je važno to mišljenje? To je mišljenje isključivo važno, ja mislim čak i presudu. Zašto? Zato što smo mi članovi te Evropske energetske zajednice i što praktično ta energetska zajednica odobrava izgradnju svih gasnih projekata u Evropi, odnosno u ovom delu Evrope, jugoistočne Evrope. Tu je i Srbija, tu je i Bugarska i ona garantuje da je to usklađeno sa energetskom politikom, energetskim pravilima Evropske unije. Prema tome, to je, rekao bih, sledeće ključno ekonomsko pitanje koje treba da se razreši narednih dana i onda smo već, mogao bih reći, na jednom terenu vrlo sigurno. Ako sve bude u redu, čuli smo i predsednik Aleksandar Vučić nedavno je najavio da bi gradnja mogla da počne uskoro, pominje se negde kraj marta, ali to je manje važno. Rekli su da se to može izgraditi do kraja godine. Da li je to realno? Da, taj gasovod može da se izgradi do kraja godine. Što se tiče Srbije, 403 km kroz Srbiju, ali on može da se gradi jedno sinhronizovano sa Bugarskom. Bugarska ima 484 km deonica, kroz Bugarsku je teža i nema smisla graditi jedan gasovod da se drugi gasovod ne počne graditi, već to treba sinhronizovano graditi da se spoje kod Zaječara, tamo gde je ulazna tačka gasovoda turskog toka u Srbiju i onda dalje da nastavi za Horgoš, odnosno preko Horgoša za Mađarsku. Dakle, tu sad prstoji jedan veliki posao na tehničkom nivou i ne bih rekao samo na tehničkom i na političkom nivou. Taj gasovod je potrebno braniti pred institucijama Evropske unije i politički i ekonomski i geostrateški. Ekonomski sa stanovišta ekonomskog interesa ne samo Srbije, već ovog dela Evrope, to jest Balkana, jugoistočne Evrope, jer mi smo u strahovitom deficitu sa gasom bili svih ovih poslednjih decenija i nama je gas prosto neophodno dalje ekonomski razvoj. A jel očekujete još pritisak? Znamo kakve su bili pritisci. Da, ja očekujem, zato što Evropska unija nije rekla svoje da, bez obzira na energetsku zajednicu i vrhovni sudija Sjedinjene Američke Države takođe nisu rekli da. Znamo da je istorija južnog toka potopljena upravo pod pritiskom Sjedinjenih Država i najslabija karika u tom lancu bila je upravo Bugarska i Bugarska nije dala dozvolu za početak izgradnje toga gasovoda. Prema tome, ja očekujem još velikih ispita do početka gradnje toga toka, pogotovo do njegovog završetka. Dobro, tim pritiscima odoleva Severni tok. Evo, i ako bude turskog toka, da li će Evropa imati dovoljno gasa? Ja uopšte ne sumnjam da će Evropa imati dovoljno gasa, apsolutno. Zašto? Zato što je centralna Evropa, najrazvijenije evropske zemlje, one su 100% gasifikovane. Južna Evropa, odnosno jugoistočna Evropa, ona je jako slabo gasifikovana. Kod nas je svega 10-15% gasifikacije domaćinstva i privrede, a u ovom delu Evrope koji sam pomenuo je 100%. I bez obzira na američke sankcije, ucene, političke pritiske, centralna Evropa jednostavno ne može ostati bez gasa i ona se sada već intenzivno razmišlja o izgradnji i Severnog toka 3 uz korišćenje i gasovoda preko Ukrajine.
U narednih 10 godina Evropskoj uniji će biti potrebno novih 80 milijardi kubnih metara gasa. Nadamo se da će projekat ovoga puta uspeti. Ja se nadam. Mi naravno iz dana u dan pratit ćemo realizaciju ovog posla i da kažemo samo da je gasovod kroz našu zemlju koji je planiran dugačak 403 kilometra.